Dobar dan, ovo je Crveni karton, ja sam Svetislav Basara, moj današnji gost je Radivoj Cvetičanin, novinar, pisac, savjetnik dvaju vrlo bitnih ličnosti za srpsku istoriju. Danas ćemo se uglavnom na njegov spisateljski rad fokusirati i to na knjigu koja još nije objavljena, koju sam ja stizujem okolnosti pročitao u PDF-u i mislim da će zavrediti čitalačku pažnju. Rade, neke tekstove, u stvari većinu iz ove knjige si objavljivao danas i meni su, ja sam stigao da za ova dva dana počitam 80-90 strana, posebno mi je pažnju privuklo dve ili tri priče. Pa da počnemo sa jednom koja je ovih dana aktuelna, pošto je u toku proslava 40-godišnjice sahrane Aleksandra Rankovića. Ne grešim, kažem namjerno proslava, jer politika i ovi neki drugi tu novine i drugi krugovi to proslavljaju kao dan u kome se Srbija probudila. Pošto si bio na neki način i umešan, pisao, bio si jedan od ljudi koji su sastavljali nekrolog ili već saopštenje na taj dan, reci ti meni kako ti gledaš taj događaj, znači 19.8.83. Šta se dogodilo tog dana? To je, dakle, to je preobraženje, 19. august. Mi ovo sad kad snimamo, protekla su 2-3 dana od toga. Ali video sam neke čitulje su objavljene i nisam toliko zapazio, kao što si ti rekao, ove tekstove koji bi, recimo, mogli da se kažu da proslavljaju, a ne samo obeležavaju taj datum, 40 godina od njegove smrti. Ele, da budem malo koncizniji, u to vreme ja sam u Vrnjačkoj Banji, sticajem okolnosti, tamo je bio festival filmskog scenarija i kako i zašto sam ja nešto involviran u taj događaj, recimo događaj njegove sahrane. Tako što sam tada radio u Centralnom komitetu i bio sam pozvan da dođem, trebalo je da se napravi za glavnog govornika koji bi bio ispred političkih struktura na groblju. To je bio borac stari Mutapović. Nisam ga ja poznavao tada. Mislim da je sve bilo po ideji Petra Stambolića i da dođem ja da mu pomognem i da on govori. On je bio možda, ja ne znam koliko za tvoje gledaoce, za jedan deo sigurno je sve ovo jasno, a za jedan deo moguće da ovi događaji nisu, da su daleki ili da nisu sasvim jasni i tako dalje. I nećemo mi moći ni sve, ni ti da ih sada razjasnimo. Ali radilo se, znači, o Rankoviću najkraće, koji je 66. godine Tito ga je na Brionskom plenumu, takozvanom, skinuo. Posle se stvorena je poznati politički pojem Rankovićevština, koji je bio imao tada negativno značenje, negativno tumačenje. Bilo je vezano sa udbom, sa torturama, sa stegom i tako dalje. Mislilo se da se, odnosno govorilo se tada da je u suštini da je on prisluškivao Tita i to je jedan neposredni razlog za to, za njegovu smenu. Ali bili su i onda posle dublji politički razlozi i činilo se kao da se onda ta državna struktura i mašinerija oslobađa jednoga svoga ovoga velikoga tereta. Otišao sam daleko da bi možda malo pomogao ljudima da razumeju o kome se tu radi. Vraćam se, znači, odmah na ovaj sam događaj. Dakle, Ranković je umro i trebalo je napisati neki govor za to. Dato je to ovome čovjeku iz Saveza boraca. To je bio jedan vrlo, vrlo pristojan, vrlo umeren, vrlo odmeren čovjek. I mislim da se tada i tražila neka izbalansirana ličnost koja neće smetati. Prvo, porodica je zatezala, porodica nije htjela da čuje ni za kakvo mešanje političkih struktura u celu tu stvar. A bila je vrlo odlučna u tome, ja bih rekao, ne samo tada, ne samo danas, nego i tada, da sam razumevao tu poziciju. Pogotovo su insistirali da ne sme Titovo ime da se spomene iznad groba i na groblju, ni u govoru, niti na neke druge načine, u nekrolozima, koliko je bilo do njih, koliko su oni mogli.
Temen, trebalo je dakle sve to napraviti tako. Ja sam radio sa njim, nije bilo teško. Ja mislim da smo napravili jedan izbalansirani govor koji je na groblju, kad je znači Ranković sahranjivan, na ogromno iznenađenje čitave javnosti, i političke i nepolitičke, sleglo se desetine, neki kažu do 150.000 ljudi. To se, ne, kao što i sam znaš, i u tvojoj Srbiji dubokoj se ne događa, ne mislim 150.000, ne dolazi ni 1.500 ljudi. Elem, to je bila više, znači, više... Procene policije su da je bilo 100.000, znači... Recimo neka je 100.000. Ako je policija počinila 100, znači bilo je 150. Znači da... Da, recimo tako, malo sa šalom, a verovatno malo i sa zbiljom. I elem, ovoga, desilo se tako da posle izvesnog vremena sam isto ovako pričao s mojim kolegama u redakciji Danasa, da sam bio, kad isto ovako možda je bilo pre 20 godina to, da sam bio involviran na određeni način u tu čitavu stvar, na jedan, naravno, marginalni, sporedni način. I ovoga, tražili su mi oni, tu je bio Panović i druge moje kolege, ajde ispričaj nešto u novinama, napiši nešto. I onda sam ja seo i mislio sam šta bi u to vreme napisao. I ja sam tada napisao tekst da li je Milošević rođen na Rankovićevoj sahrani. E da, to se po ovoj tekstu piše. To je isti stvari. To je taj tekst, da. To je neka moja teza, neka moja teorija. Politička, kako da kažem, političke strukture ili cela Srbija, uglavnom politička Srbija, u tadašnjoj Jugoslaviji zbog te sahrane imala ogromno okapanje. Naročito Stambolić, koji je bio tad predsjednik gradskog, Ivan Stambolić, koji je bio predsjednik gradskog komiteta partije, sve je njemu natovareno na leđa. Zašto je dopušteno da to bude jedna... Računalo se, odnosno, kako da kažem, predstavljalo se ili tako sa strane iz drugih republika, iz drugih republičkih centara, naročito iz Bosne, da je to manifestacija bila srpskog nacionalizma, da je to bila... Što polovično i jeste bila. Što polovično i jeste bila. Zato sam ja i napisao da li je tu neka Srbija koja je bila latentno, koja je bila prigušena, koja je ćutala ili tako, odjedan put je našla sebi tu priliku da da oduška i da svojim, kako ti kažem, nemuštim, to jest nemim govorom kaže mnogo. Ja sam tu, nas ima mnogo i sad da vidimo šta će biti. I sad, to je ta moja teza, da li je Milošević rođen, da li je, znači, on koji će doći neku godinu kasnije, da li je on pročitao, što bi se reklo, tu poruku koja je došla, što bi se reklo, nije došla iz svemira, nego došla sa groblja, da li je on pročitao tu poruku i video, aha, tu ima nekog materijala za neku moju ideju. Izvini, samo, kod tebe sam video da je Panović nešto, moj, tvoj, odlični drug, mladi i tako, da je on nešto u jednoj prilici en passant govoreći. Pa kad postoje neke teorije da je Milošević rođen na ovoj, kak se zove, Rankovićevoj sahrani, naravno, on je taj tekst pustio i tako dalje. Ne mislim ja da je on, ovo je pitanje moje simboličko, a ne mislim ni ja da on je mislio da nešto osporava tu tezu, nego on je govorio šta bi bilo kad bi bilo, da je Ranković, ne znam, nije umro tada, nego da je doživeo ovaj sada, kako da kažem, pad socijalizma i prevrat. Da li bi, kaže Panović godno, da li bi on kao i Mirko Tepovac došao kod Borke u Centar za kulturnu dekontaminaciju tamo. Malo je to preterano, taj ne bi. Ako hoćeš još da mi daš minut, dva, da kažem... Naravno, samo izvoli. Da, ja sam njega, recimo, stanovao sam sticajem okolnosti na Senjaku. I stanovao je on na Senjaku. I kupovali smo, tu nema nikakve misterije, niti sam ja bio zadužen za njega, niti on za mene, ni ništa, nego slučajno. Ista samo posluga je bila kod Šehera nekadašnjeg. Ja sam tu njega viđao, kad god odem u samoposlugu, manje, više, sretnem ga, barem jedan put, dva puta. Niti je neko obraćao pažnju na njega, niti je on obraćao pažnju na koga. Ja sam ga zapamtio, ide, gleda ispred sebe prilično, kako kažem, nije to tup pogled, nego nezainteresovan, onako, gleda kroz stvari, kroz ljudi. Ponekad malo kao
hoće da zvižduće čak i u samoposluzi, onako malo, čak je možda nekad i zvižduckao i tako, ali ne, glasno, ne bi to bilo nešto neukusno i tako, nego ono, pa prolazi pored robe i tako. Ja, znači, ja sam njega tamo viđao. I on nije bio tada, on je bio tada neka, kako da kažem, potpuno, da li je bilo nešto drugo, da li ga je neko drugi nadgledao i tako, ja to ne znam. Ali ovo što je bilo ovako s polja za nas, obične tu ljude koji smo se kretali, on je bio kao i svaki drugi koji je dolazio u samoposlugu, izlazio iz nje ili išao, ono, išao kući ta, po, u tom kraju. Dakle, činilo se da je on tada, da ne znači ništa. Međutim, kad je umro, pokazalo se nešto drugo. Eto. E, to, ta teza, inače, o rođenju Miloševića na toj sahrani, uopšte nije nerealna. Ali mene interesuje nešto drugo. Kako su srpski nacionalisti učitali u Rankovićev život i delo, ideju srpskog nacionalizma, pogotovo velikosrpsku? On je čovjek bio komunista i Jugosloven. Ja, u osnovi je bio to. I on je bio to, ali je napravljen mit od njegovog pada. Znači, on je računao, on je u onome kvartetu, prvome velikome, gdje su bili Tito, Kardelj, Ranković i Đilas. Pa je Đilas prvi otpao, pa ostao trio. Znači, on je bio ono Tito, Kardelj i Ranković. On je tu bio, predstavljao Srbiju i Srbe. Da. I on je bio. I sad, kad je došao taj obračun, znači, srpski nacionalizam je to razumeo kao obračun sa Srbima i sa Srbijom. Ne sa Rankovićem i sa njegovim gledanjima na politički rad i na politiku. Da, to je sigurno tako učitano, ali da je Ranković nije pao, da je nastavio, da je možda čak i nasledio Tita, kao što se govorkalo, što mu je možda i došlo glave, srpskim nacionalistama se ne bi dobro pisalo. Pa, mislim, gde bi se pisalo, on je bio... Niti bi na nekoj sahrani mogao da dođe 100.000 ljudi. Da je on bio živ na drugu, na nečiju takvu sličnu sahranu, ne bi moglo doći toliko ljudi. Ne bi dođe. Verujem da ne. I ako bi došlo, bilo bi rasterano. Verujem da ne. Jer on je bio čovjek čvrste ruke, znači... Da. To su njega uverenja bila. Šta je radio, radio. To je sve činjenica, ali naprosto pogrešno je učitano. Znači to. Da. Jedno od bezbroja pogrešnih učitavanja. Još sam na taj govor, ja sam taj govor nisam smatrao ničem značajnim, niti sam ga zadržao, nigde bio ga i zaboravio. Međutim, kad sam sad nešto istraživao, ono nešto, istraživao Crnjanskog, pa sam onda pročitao sećanja Slavke Ranković, njegove supruge, na njega i njihov život i to. Moj život sa Lekom, čini mi se, da je tačno tako se zove. I tu nađem ceo taj govor Mutapovićev koji je on držao na groblju. To znači da je porodica... Preneo si ga u knjizi. Nisam njega preneo, samo sam ga spomenuo. Da. Spomenuo sam ga tako... To znači da ga je porodica, čim je ona njega objavila u knjizi, primila kao relativno prihvatljivu stvar. Da nije bilo nikakvih tu... Nije bilo grubosti prema njemu, jer to, ono, u međuvremenu pre toga mogao si da ga spomeneš, nego si ga mogao spomenuti samo po zlu, nikako po dobru. Jedino što mi u njenoj knjizi malo smetalo, to je... Ne, ja razumem, mislim, ona je supruga i nema, kako da kažem, ne bi bilo ni suviše ukusno da ona sad nešto bude kritična prema njemu. Ali mislim da i suviše veliko slepilo prema onome šta je on radio, isto tako nije. Pa i ona je bila komunistkinja prema tome. Ona jeste, sve to bilo. Nije to njoj smetalo. Nije to njoj smetalo, možda i tako, možda ona tako, možda mislila tako. I ona neka je mislila tako, ja to nemam ništa protiv. Meni je to sve razumljivo i njegovi sinovi i tako, oni se borili za istinu o njemu. To je sve kako treba. Ali ipak bi više voleo sa nešto malo, kad je već distanca ovako velika, onda da možeš nekad nešto... Kritičnije. Ne mora kritika da bude eksplicitna, da. Ali ne mora pohvala da bude eksplicitna toliko. Da, da. Ona kaže, me vodio ono, divan, neporočan život i tako. A ja sam se kao mali trekad njegovi naiđu udbaši kroz moje selo, ja odmah bežiš u neku avliju da se sakriješ dok ne prođu. Kakvi, to je bila čitava jedna onako, kako da kažem, fama. Ali tu se dogodio još jedan presedan. Nakon te salve napada iz drugih republika iz Srbije, Ivan Stambolić je to odbacio. Bilo malo onako neobičajno za to vreme. Da.
on je bio dosta, znači, tu tvrd, dao je, kako da kažem, sve od sebe ili mnogo od sebe, okupio dosta ljudi, pravljene su ozbiljne analize tih dana, zašto je do toga došlo, kako je do toga došlo, ko su ti ljudi koji su tu, koji su se slegli tu. Da. I te analize su bile onako, to sad istoričari, već su te arhive otvorene, neki već se bave time, da ih ne spominjem sada ovde. On je uspeo, Ivan Stambolić govorim, da napravi takvu jednu analizu, jednu odbranu, kako da kažem, Beograda, pa odbranu sa time i Srbije, da je Centralni komitet Jugoslovenski, koji je dao jednu tešku ocenu za taj događaj, u nekoj rečenici, morao iz svog materijala da izbriše tu zadnju rečenicu, što je bilo krajnje neobičajeno i to je bila velika neka pobeda za njega, ali je bila trenutna. 3 godine kasnije on je od te, da kažem ovako, mase, odnosno od onoga koji se oslonio na tu masu, on je bio počišćen na 8. sednici. Reci mi, da li znaš, ja ne znam, mislim, taj dan meni nije prošao, bio sam u Beogradu, bio mi dan kao svaki drugi, sedim, politiki je bio neki vrlo lako siv tekst, to je vjerojatno bilo to što si ti pomagao. Ali, da li možda znaš, da li je na sahrani, pored te ogromne mase, bilo nekoga njegovih ratnih partijskih drugova? Bili su i oni koji su radili s njim u UDBA i u policiji. Bio je jedan Lukić koji je bio u Srbiji, što bi se reklo, u vreme Rankovića. On je bio njegova desna ruka, familija njega poštovala. On je hteo da govori, njemu nije dopušteno. Znači, nije. Neki drugi su govorili, ali su izvikani nekima, nije, zamisli to na groblju. Nije im dopušteno bilo da završe reči. Jedino je moj dobri Mutapović uspeo, mislim, da pročita bez problema svoj govor. Svi drugi govori su bili ua. Sve u svemu, ta sahrana je bila popriličan cirkus, nadvikivanje. Nije ličilo na sahranu, više ličilo na politički miting. Više ličilo na antibirokratske mitinge koji će kasnije nastati. Ona je ličila, skoro su takvi bili ti antibirokratski. Na osnovu te tvoje teze, ja sam sinoć skovao jednu tezu da se na Rankovićevoj sahrani zapravo pomirili tvrdi komunisti i tvrdi nacionalisti, koje će posle Milošević, po 4 godine samo. Ne, ništa protiv toga, da. Nije, to je zgodno za... Koje godine ti postaješ savjetnik Ivana Stambolića? Pa to je 87. Znači ti pred pad sami? Pred sami pad, godinu dana. Tako, godinu dana smo tu se mučili i to je, ali bilo je vidljivo da da gubimo utakmicu. Nije, znači, bilo šanse. Bilo je, kako da kažem, sve je Jugoslavija ga je podupirala, Vojvođani ga podupirali, Kosovari ga podupirali, Šuvar ga podupirao iz Hrvatske, mislim na Miloševića. Miloševića? Da. Nisam te. Da. Kosovari podupirali Miloševića. To ono samo, pa mislim, što gore Srbiji, to bolje. Mislili su to bolje svima, ali su se svi... Svi komentacije gledište imali su računa da bolje. Ali svi su se prevarili. On je kad je završio ovde, krenuo onda na njih. Da. To je ta nevolja. To je ta nevolja, velika nevolja. Reci mi, imao si razgovarao sigurno s Stambolićem, je li on bio svestan kuda vode i pobjede Miloševićeva? Da, u to već bio je, ja mislim već odmah je bio. Prvo, on ga je instalirao, to nećemo da preskočimo, ne bi bilo fair. Instalirao ga je računajući, evo, ispostavilo se pogrešno, previd, ogroman, veliki, tragičan, da će on moći da bude... kako da kažem, lutka o njegovome koncu. Jer oni su do tada u stvari tako i funkcionisali. Njih dvojica. On je bio njegov, kako da kažem, on. Slobodan je bio njegov... Proteže. Neka vrsta paža. Da. Tako ga tretirao. Sve dok se nije trgao i video da on može i sam i drugačije i samostalno i protiv. Ne sa njim, ne sa tobom, nego ja mogu i protiv tebe. Dok nije došla 8. sednica i likvidirao ga. Ivan je nekoliko puta probao,
u toj godini dana sam ja bio u toj blizini, da nešto kaže sa Dragišom Pavlovićem. Oko, ono, hladna glava, vruća glava, ajdemo, hladna, teorija hladne glave. Pa onda, ne znam, ovo, pa ne, ništa nije pomoglo. Ovaj je osjetio da ima oslonce, počinjao je polako da radi s akademijom, s nacionalistima, sa ovima, sa onima. I on je osjetio da ima. A drugo, kao što sam ti ovo spomenuo, imao je pod čudnovatu jednu paradoksalnu, ovu, kako bi se reklo, podršku iz... Okolnih republika. Iz okoline, iz republika i tako dalje. Da, kada. To je, recimo, isto bilo tragičan previd. Tako da se dogodi, sve mu ide na ruku. To je tako. To je Joseph de Maistre pisao o Francuskoj revoluciji. Ništa što bi moglo da spreči ne polazi za ruku. Idemo na sljedeći tvoj tekst koji je uvedao meni veoma dragom čovjeku, koga nažalost nisam upoznao, Bogdanu Bogdanoviću. To sve to prilike te iste godine. On je bio na strani Stambolića. Da, bio je, da. Ali je neko vreme on bio gradonačelnik kad je Milošević bio predsjednik gradskog komiteta. Znači oni su bili paralelno. Jedan predsjednik, jedan na Studentskom trgu, jedan ovde u Skupštini grada. Godinu, dve dana bili tog takve. Znači, dobro, to je ono, tad je bilo ni sloboda, nisu bili ratovi još, nije bilo, to još tek bile ideološke bitke. To funkcionisalo koliko toliko... Pa još su to bile ideološke bitke i razlike, nisu to bili još drugo ovo sad. Bogdan Bogdanović možda među prvima vidi kuda to vodi. Nije on, nemoj se ljutiti, da, nije on među prvima, ali je on posle bio onako, pošto je imao ne samo harizmu, nego imao je autoritet, imao je snagu, on je bio onda među najoštrijim kritičarima toga šta je dolazio. Koje je godine ono čuveno pismo njegovo? Ono, Mrtvo uzice, da. Mrtvo uzice, ima jedno pismo? A ima, da, bilo i pismo. Pa to je znači bilo posle osme sedmice. To je posle osme sedmice. Da, znači u jesen 87. Da, eto, to je bio jedan čovjek, zaista jedan duh blistav, jedan ne samo arhitekta, rekao umetnost, ja mnogo puta žalio zašto je čovjek pravio spomenik, zašto nije pisao. I pisao je. Pisao je dosta, žao mi je što nije više pisao. Da, pisao je. Možda jednako dobro, ako ne i bolje nego što je gradio spomenike, ali sve jedno. Meni je bliže pisanje nego. Tako je, da. Mada su mu i spomenici sjajni. Da, evo, znači, evo, recimo, evo, ima sav je život sastavljen od paradoksa, kao što smo pričali prema što smo ušli u ovu salu, ali recimo, evo, Crnjanski je otišao, kad se vratio iz Londona, otišao u Mostar nešto i obišao je tamo ono čuveno partizansko groblje koje je Bogdan napravio. I rekao je da je to neki vrhunac. U svakom slučaju ne bih mogao citirati, ne bi bilo ni umesno da citiram pogrešno, ali ću opisno reći, neću pogrešiti, da je dao najviše ocene toj stvari. A evo, na primjer, to je Bogdan Bogdanović. On je znao ko je Bogdan, a znao je da je on sin Milana Bogdanovića. Da, koji je njega... On i Marko Ristiću Crnjanskog razvalili i oterali i nisu ni dali da se vrati u zemlju i tako dalje. Koji su tu paradoksi neki? Ali svejedno, Crnjanskom nije smetalo što je on sin njegovog prvo prijatelja, pa kasnije, aj sad da kažem, ogromnog protivnika. Ne, tipično, Crnjanskom on je bio teška prznica, ali izgleda je ostavio utisak Bogdan. Evo, da, on recimo nije, to mi je, evo, neću kada mi stalo da kažem, ali eto, nameća se da kažem, da je to bilo također... Znači, Bogdan Bogdanović je ubrzo zaratio i s akademijom, sa uglednim akademicima i sa nacionalistima. A već s akademijom je bio već zaratio. I pre Miloševića. On je pre toga već zaratio s njima. Vraćao, čuo sam. On je vratio, neće da bude akademik. Vraćao im je te pare što tu... Vraćao pare, vraćao, a vraćao je čak i članstvo, ali ne možeš da se iščlaniš. Ako te prime tebe, bas, ako jednog dana prime u akademiju, ne možeš da izađeš više. Mislim da je to nemoguće misija, jer obostrano to ne želimo. Okay, da. Ali sad je karakteristična stvar... Znači nije mogao da izađe od tuda. Da, karakteristična stvar, znači na Bogdanove invektive, verovatno duhovite, neke znam, neke ne, napadnuta strana je uzvraća argumentom da on nosi žute čarape. Nosi žute čarape.
nosi neki jelek, znaš, ono na... Šal, kao, beli. Šal nosi, ne znam šta nosi, krzno neko. Što jeste, sve on nosio i tako dalje. Ali to lepo nosio. Ali on, to je bila jedna ekstravagancija koja je njemu, kako je kažem, pristajala. Pristajala, da. On je to mogao i tako. Ja sam bio kao mlad novinar, on je imao jednu, bio profesor naravno on na arhitektonskom, bazično profesor na arhitektonskom fakultetu. I ja sam bio kod njega, na primjer, za njim sam radio ovaj razgovor ili tako neku priču o njegovoj, tamo je bila ova seoska, ova filozofska škola. Radi u Malom Popoviću, znači Mali Popović, selo. On je dobio tu, ovaj, tu je od Draže Markovića, otac bio učitelj. Znači, tu je Draža rođen i braća, tu je Draža odrastao u Malom Popoviću. E sad, škola je prestala da radi ovo ono, ali divna, stara, ona srbijanska škola, divni, veliki, ovi, ne znam šta su, hrastovi ili šta već sve beše, onako u tom dvorištu, koje je onda još sad sve on to oplemenio sa nekim malim potezima i tu je on držao svoje, ove, kako je, kao Platon Akademija neka njegova. I to je onako bilo pravo, kako da kažem, pravo uživanje otići tamo i susresti se to s njim. To sam čuo od nekih učesnika. Vidim, kad je došlo ovo, kad se posađili tako, prvo što je bilo što su mu oduzeli to tamo. Odmah su ga izjurili. Doživio mnogo gore stvari. To je najmanje zlo koje znači bio je. Došlo se do toga da su mu pisali ustaška slova u na vratima, da je čovjek živeo dok nije otišao u Beč, dok se nije sklonio zapravo u Beč, da je živeo u totalnoj izolaciji, možda dvojicu, trojicu prijatelja, što je baš ekstremno. A da li imaš ideju ili možda saznanje, to nisu mogli huligani po svojoj volji da rade. Ko je to? Pa nemam ja saznanje, a ti ko može da bude? Nagađanje, znači to je moralo vrh države. Pa 100%, či oni ili takvi znaju da imaju podršku od toga ili organizovano neko nastupi pa samo ide sa zastrašivanjem i tako dalje, da ga se odjuri, da ga se skloni. Znači, ono, i tako smo se lišili jednog intelektualca evropskog nivoa. On je posle 2000. dolazi u Srbiju. Dolazio, ali gorak, čak... Nije baš bio oduševljen ni novim vlastima. Nije bio oduševljen ni novim vlastima, čak je kritikovao Đinđića što uveo veronauku, kritikuje Vesnu Pešić tu i tamo. Nije sad da ne kažem ja da je sad tu bilo nekog pretrivanja. Iz te gorčine je izlazilo svašta. On je bio gorak i kao da je ono što bi se reklo došao s Marsa, pao s Marsa u grad koji je bio njegov i rodni i sve. Možda je dalje video nego mi savremenici, jer Đinđić znamo da je bio agnostik i on je naprosto iz čisto pragmatičnih razloga uveo veronauku da bi izgledio odnos sa crkvom. Da ne bi crkva, i kako god okreneš, jedan bitan politički faktor u Srbiji, verovatno svugde u svijetu. I nadajući se da će ih pacifikovati, to naravno nije uspjelo. Kao što je i Đinđićeva ideja je bila, to smo jedno razgovarali, da ne može se parcijalno Srbiji rešiti problem. Znači, moraju svi da učestvuju u reorganizaciji, restrukturiranju, u obnovi Srbije. Ne možemo mi, znači, Demokratska stranka sa svojim satelitima, samo ćemo imati protiv sebe, pokušavao je taj večni raskol da prevaziđe, neuspešno na to. Ali eto, vidi, znači, nije se to kako je krenulo, kako je, videli smo to. Imaš jedan portret Zorana Đinđića i Milana Panića, sjajne u ovoj knjizi, koja će nadamo se uskoro izaći. Mene je, recimo, začudilo, postoji jedna javna slika o Milanu Paniću koja se mota po našem medijskom prostoru. Ti si ga bliže poznavao, potpuno drugačiji čovjek, nego potpuno ne poklapa sa slikom koja u javnosti ostala u njemu. Pa tu su sliku, tu su sliku pravili, kako da kažem, i njegovi protivnici ili protivnici njegovih ideja i tako. I onda tu su bili pre svega ovo radikali u skupštini i van skupštine i tako. Pravili su od njega, glavno im je bio... Šarlatan klovn. Glavno im je da kažu da je on klovn, da je on ovo... Srećom nije žuta čarape nosio. Da, to. Još, kaže, ne znam, ti si pao, ne znam, recimo Jović, koji je bio član predsjedništva i u Skupštini,
mu je rekao Milošević, onaj, što bi se reklo, dofen njegov, prvi do njega. On je govorio u skupštini, ti si ono, pao si s Marsa tu i tako. To tako da je to bilo sve skupa, nije bilo lako za podneti. Međutim, on je bio ono fajter veliki, on se nije lako dao, bez obzira na kako ličilo ili šta ličilo. On je terao svoje ideje. Mnogi kažu da je to radio naivno. Ja nisam pristalica takvih teorija. On je vrlo promišljeno išao sa nekim dalekosežnim idejama. Neke se ostvaraju danas. Tek, ne znam šta, ne znam, ja mogu da spomenem niz stvari koje su se ono sa zakašnjenjem od 10 godina došli su na to, aha, ajmo sad to. Evo, na primjer, on je pre 20 godina govorio da treba održati međunarodnu konferenciju o Kosovu. I to ja sam bio u Bonu na jednom sastanku, mislim, bio sam pored njega, ne, ja nisam faktor, nego ja sam posmatrač ili pomoćnik ili saradnik njegov, ali znam, bio sam tamo. I on je predlagao, recimo, takvog, predlagao konstrukciju čak te međunarodne konferencije, o kojoj se i sada govori, na primjer, o Kosovu. Ali to, pazite, to je bilo pre 20 godina. Ne, a on uvijek govori, pa ne znam šta se čeka. On je uvijek govorio, uradimo ovo što možemo danas, nemojmo čekati sutra. Da, ne govorim ono što je govorio Milošević. Tvoj tekst je mnoge stvari razjasnio, pa čovjek je bio vrlo ozbiljen i vrlo je dobro politički mislio. Apsolutno. On jeste možda se izražavao, što je Americi prihvatljivo, jednom terminologijom? Pa pazi, njega je narod voleo. Pa on je imao tada veću, ja nikad, svi zabašuruju, kao Koštunica je posle 5. oktobra dostegao, ne znam, 70% popularnosti, ono. Panić imao po 80% po istraživanju popularnosti. To ja ne znam da li je, ne mogu sad, nisam istraživao neko ako nas bude slušao ili nekad bude pisao. Da, je bio popularan. Bio je vrlo popularan. On je bio popularan ono do daske, što bi rekla deca. Ali, nažalost, nije uspjelo da kapitalizuje tu popularnost. To nije uspjelo jer to je, nije mogao Miloševića probao jednom. Direktno mu je govorio, skloni se, naću ti mesto. Prvo mu je išao tim putem. Ajde, pa da, obezbedit će ti tebi, porodici, platu ćeš imati sve. Daj ostavku i skloni se. Otvoreno mu govorio. Da se ovaj nije kolebao? Šta je? Ma, kao neko, nešto mu je bio jednom kao kobajagi obećao. Da. Dobro, ne samo da ću razmisliti. Manje više da je skoro bio blizu da prihvati tu ideju, rekao je. Međutim, već sutra dan je stvar kakvi je bila promenjena, nema teško govora o tome. Teško je iz tog kola izaći. Nije ta odluka bila samo na njemu, nego imao klijentelu svoju koja to nikako nije odgovaralo. Imalo, bilo je svega. Pa video si u ovoj priči koju sam pričao kako je ovaj... Prvo, on je radio vrlo, Panić radio vrlo sistematično. Evo, Vesna Pešić koju i ti i ja, svi mi nju cenimo veoma. Ali recimo jednom prilikom bio sam prisutan i Milan kaže, ne znam, eto, dajem vam tolike pare na vas, ne znam šta, ne mogu da vas sastavim, stalno se svađate, ovo ono. On kaže, nemoj da lažeš. Kaže on, tim rečima. Da, tim rečima. On čovjek, prvo je bio, on je bio čovjek vedrog duha i svega. Pred njim nikad nisi smeo da opsuješ, on ko opsuje, on taj ne može da bude u sobi s njim, nema psovke, nema nepristojnog ponašanja, nema nikakve vrste ne vulgarnosti, nego ni neučtivosti. Bio u tome smislu vrlo strog. Sad dobiješ jedan put, neko ti kaže, nemoj Milane, kaže, ti lažeš. On ništa ne odgovara i tako. Kaže, ne zato što on ne bi imao njoj šta da kaže i što on ne zna da kaže. On zna vrlo da kaže. Pa on ume da te zakopa 3 metra ispod zemlje, ali ništa. On je to prećutao. Prećutao je to i onda ih je on, ja opisujem recimo kako, evo, kako nisam trošio na vas. Naprimjer, prvi sastanak koji je 19. jula, ja tačno tamo navodim jer imam podatke, 98. održan u Hagu između predstavnika Saveza za promjene, dakle tog bloka, glavnog opozicionog bloka. Tu si ti isto bio tu, već si bi, tu, već bio, sam već bio, tu bio tu negdje, momenti, tu si bio tu negdje, pored Batića, da. Pored ovoga Mikija Savićevića. Da, ti si bio sa njima, znam. Ali dobro, Batić je išao. Ele, on ih pokupi, pošalje svoj Boeing veliki avion. On je već bio negdje u zapadnoj Evropi, onda on dođe u Hagu. Jer on dogovorio je, znači, s Amerikancima da prihvate, to je prvi put bilo da se
ta srpska ili srbijanska opozicija, ne vole ovu reč kad je upotrebljena srbijanska, srpska opozicija, prvi put da postane partner u razgovorima sa Amerikancima. I on ih je preko svojih Scanlona ambasadora, koji mu je bio tamo savjetnik, jak je bio u Vašingtonu, i on, Amerikanci napokon odluče da prihvate. Nisu mnogo cenili opoziciju, misli su da je slaba, da ne mogu ništa s njom da urade. Razjedinjena ovo ono, ali oni prijem. Gelbart, tad je bio i oslanik. Kennedy je, Kennedy je mnogo sad rekao, što Clintonov. I ovoga, ovdje posjedamo mi svi u Beogradu, vrućina velika, tu je Đinđić, tu je tvoj prijatelj i partijski drug Batić, tu su Velja Ilić, tu je Velja Ilić koji počinje tada u Čačku da se tek onako rađa i tako dalje. Opisao sam u knjizi tako, vrućina velika, Velja je valjda bio u nekoj žalosti, kod tebe ti to znaš vrlo dobro, u Srbiji onda nose crne košulje i tako, puste malo i brade, ali on crnu košlju s kratkim rukavima. Ja sad mi u avionu, znaš, idemo tamo u Hag i tako, ja znam, Panić isto kao što ne trpi ovo malo prije što ste rekao, tako isto ne trpi bilo koju vrstu aljkavosti i tako. Moraš biti zategnut kad sediš s njim i tako. Je li natero Velju da promeni košulju? Ja, nije natero, nego nismo znali. Prvo, žalno je bilo, znamo svi da je u žalosti neko i ne mogu ja da mu, recimo, skrenem pažnju na to da vidimo šta ćemo da uradimo. Tu je bio i Artemije, recimo, tu je bio general Obradović, znači sve to je bilo ekipa. To je bilo ondašnja ekipa, sad je promjena, onda je to bilo to. Tad je to sve putovalo, i Đinđić, Elem i Velja. I mi smo u Hagu su, bili smo, došli u jedan hotel, znam da smo uveče, Đinđić je poveo bio Ružicu, jednom smo uveče šetali smo to, kad smo došli uveče, sutradan će biti sastanak, Đinđić, Ružica, Obrad Kesić, moj prijatelj iz Vašingtona. I ja ne sjećam se, ne bi smeo da nešto sada izmišljam i domišljam. Tačno, pričali smo neke sitnice i to, ali neke bitnih stvari, krupnih, ne mogu da sjetim da smo pričali. Ali sutra dan je bio izvanredan sastanak. Manje više su briljirali svi. A da, bio i deda Avram, to jest Avramović. Od Panića, Avramovića, Đinđića, Obradovića, Artemija, koji je tada isto bio, kao što znaš, zvezda naše opozicije, pa onda i tako prihvaćen na zapadu i tako. Dakle, to je bio jedan izvanredan sastanak i Amerikanci, dobro, mi radimo sada sa vama. Da radimo, da vidimo šta, kako da sklonimo Miloševića. I to se poslije pokazao. I to se. Sad, ima tamo nastavak dalje koji ne znam da imamo vremena da pričamo. Inače je fantastičan. Kad je bio, neka čitaju. Kad je bio hearing u kongresu, pa je Gelbart došao, Interesantno je što je Biden to organizovao, njegov podkomitet u Senatu, taj razgovor. Biden najcrnjim rečima o Srbiji, o srpskom nacionalizmu. Tako. Neka se čita. Ajde, interesantno sam da ga ovdje pročitao da je bilo nekog varničenja između Panića i Đinđića. Bilo je varničenja prilično, zato što je, pošto je Milošević uzeo Galeniku, uzeo fabriku Paniću pre početka bombardovanja i kad je došao 5. oktobar, kad je on sklonjen, kad se to vratilo, Panić je računao da će da mu Đinđić i vlada da mu vrate fabriku. Mislim, nije se vraćalo ništa. Đinđić to opravdavao time da je stvar otišla na međunarodnu arbitražu na sud u Pariz i rekao je šta arbitraža reši, tako ćemo da uradimo. To je Panića frapiralo, oni misle to velika nepravda i tako. I onda tu su počeli zaoštravanje njihovih odnosa. I tako, Đinđić je govorio i manji, pa i predavno i tako. Pa Paniću daš mali prst, on ti odmah zgrabi celu ruku. ja kažem Paniću, evo šta je rekao Đinđić za tebe. Pa kaže, ma nije rekao ni kaže, mislim da je rekao istinu, kaže on. Pa dobro, je to tačno, je američki pristup i politici i poslu i svemu. Tako da nisu bili ovako, Đinđić je o njemu mislio dobro, ali Đinđić nije trpeo pored sebe isto tako nikoga. Dve jake ličnosti, to ne. Ne, on nije trpeo čak ni slabije od Panića, nek moli Panić. Da. E sad, koliko ima godina kako je izašla knjiga o Radomiru Konstantinoviću? Pa šta ima, 5-6 godina. 5-6 godina i štampe izašla jedna teško
ponovljiva knjiga, jedna obuhvatna biografija Radomira Konstantinovića, ima isto tako preko 600 strana. Ima 800. 800 ne pišem strana. Knjige ispod 800 ja sam strana. Ja sam je pročitao tako brzo, proletelo mi je kao san i nekoliko po nekim promocijama sam i govorio. I to je zapravo ono što je interesantno do knjigu. Zapravo je književno delo o jednom značajnom književniku koji je poput mnogih značajnih književnika u Srbiji imao prilično bio kako da i ostao omražen. Znači, nije doživljavao stvari kao Bogdan Bogdanović, ali neprestano je bio na udaru i sa leva i sa desna, rekao bi. Pa i dan danas je. Evo, recimo, ajde, ne ljutiš da te prekine. Ne, tamam posla, ti treba pričaš više. Recimo, evo kako se zove, sabrana dela. Počela su da izlaze pre nego što je u Šapcu promenjena vlast. I to je izašlo 10, 12... 15 knjiga je izašlo, a 15 je prema Gojka, prema planu Gojka Tešića, da, koji trebalo. Je priređivač. Trebalo još dođe 15. Nema nikakve, to je sve stalo, to nema ništa. Sad vidim negde tako, recimo Mirko Magarašević piše, kome trebaju ta dela, ko to čita? Ko čita Mirka Magarašević? Pa mislim, to je stvarno, kako da ti kažem, žalosno, žalosno videti. Ajde što ga Čirjaković. Čirjaković ima neke, kako da kažem, čak to deluje fiksaciju. Ta fiksacija deluje simpatično, ne kažem simpatično, ali eto, uzmi je da kao nešto ekscentrično. Ima nekog šarma. Ali recimo kad ovo Magarašević napiše, nije ni video knjige, nije ni pročito, nego kome to treba? Pa trebaju knjige i gorih pisaca nego što je Konstantinović, a ne Konstantinović. I umjesto da je on kao pisac kaže, izdajte sve da, pa neka stoji, neko će nekad pročitati. Mislim. Vrlo značajan pisac, vrlo značajan eseista, vrlo značajan beletrista. Znači, njegovi romani su za ono vreme bili jedna od prelomnih tačaka u srpskoj prozi. A ono što je, nekako je, i suviše su sveli Radomira Konstantinovića na filozofiju Balanke, koja nije njegova najbolja teorijska knjiga, po meni. Ja sam istu tu liniju držim koju si ti sada rekao. I Gojko Tešić, recimo, i tako među ovima koji se bave Konstantinovićem i to više. I mi smo isto tako, ono, ja kad sam pisao i to, jer sam video, nije on, kako bi se rekao, ona jeste filozofija Palanke, sad ono spomene što je neko drugo ime za njega, na primjer. Ili, to, kako da kažem, on, to su... Jednače se ta dva imena, Konstantinović i filozofija Palanke. To je, jest, ali nije njegovo najznačajnije delo svakako. Evo, recimo, ja kad sam radio za... te posljedne, valjda sam zaradio sa tom mojom knjigom Poverenje izdavačkog centra Matice Srpske i akademika Mira Vuksanovića, pa su me pozvali da napravim, ja priredim knjigu. Oni idu 10 vekova srpske književnosti. Je li ima neka Konstantinović? Ima jedna ta. Znači, oni su jednu knjigu odredili za Konstantinovića i on je predložio meni da ja napravim izbor i predgovor. Da. Ja sam bio prihvatio, poslije sam se nešto malo trgao i onda nekako mi je bilo neugodno da sad ja u svojim 70. godinama postajem nešto književni istoričar, kritičar i javim se ja Miru Vuksanoviću, pošto mi sa studija znamo. Pa smo održali tako dobre odnose još i od tih dana. I kažem mu, izvinim, ali ja ipak to ne bih radio. I on se ljutno i rekao, ne može to sad, hoću, neću. Mi smo to na našim odborima sproveli, mi sad čekamo, ti imaš u planu kad treba predaš te. Dobro, u redu je sad. Ja kažem, izvini, nemoj da se ljuti što sam se ovo malo kolebao. Ja sam se kolebao iz nekih stvarno... Prihvatio sam i uradio sam onda, a ja sam stavio u izbor ne filozofiju Palanke i to, nego sam stavio Dekartovu smrt i Beket prijatelj. Dobro si uradio. To dve i ja sam to stavio. Paradigmatične knjige. Tako, to su paradigmatične, one ga odlično predstavljaju i one su inače same po sebi izvanredne. Mislim možda da je Dekartova smrt možda i njegovo najveće delo, svakog veće i od filozofije Palanke i tako. Da, složio bi se. Da, možda bismo mogli tako reći. Ne može se porediti, zapravo drugi je žanr, ali jeste, to si ti. Dakle, Konstantinović po svim parametrima. Pominjemo nekoliko tu ličnosti koje su, bi mogle biti važne za
Srbiju koje su loše prošle, tako da mu neminovno moramo doći i do Latinke Perović. Njoj si posvetio jedan vrlo ovako topao tekst i u kome si napisao da je na dan kad je Latinka umrla, izašla iz štampe knjiga Mila Lompara u kojoj je, kako je okarakterisao Latinku Perović? Pa ono, on je, kako da kažem, to je jedna knjižica 130 strana analize, jedne najnegativnije o njenom historiografskom radu, mislim. Malo da budemo precizniji i zbog njega i zbog javnosti, nije baš na taj dan izišlo, ali izišlo tih dana. Tih dana i tako. Ne verujem ja da je, bez obzira što je on imao tako negativno mišljenje, da je znao da je ona u toj situaciji. Da, ne verujem ja da bi to, ja verujem da se to sticajem okolnosti desilo, ali se desilo neprijatno, baš se desilo u to vreme. Meni je tu privukao najviše naslov, taj koji ne mogu zapamati, malo je duži. Ovaj je ideolog, navodno, nove srpske desnice, a meni taj naslov zvuči vrlo bolševički, pa čak i šešeljevski. Šešeljevski zvuči. Jeste upamtio taj naslov? Ja ne mogu, sad ne mogu, zatekao si mi malo da si mi rekao, ja bi ovoga, jeste da ima nekoliko reči, pa onda malo ne bih hteo da ga i krivotvorim. Ako baš baš da, da. Onako, možda ćemo se setiti do kraja. Nabijene. Ali jeste, više šešeljevski onako nego. Šešelj daje takvim svojim, šešelj daje svojim knjigama takve naslove. Ali zapravo Latinka Perović, ostavimo i po strani njeno političko delovanje koje se završilo, davnih godina. Ja lično mislim da bi mnogo bolje iz Srbije sve krenulo da je ta struja nekih pobedila, mada ne imala šanse kao ni Stambolić. Koliko je bitna za srpsku historiografiju? Ona, osim svojih radova koji su sjajni, ona je odgajila generaciju istoričara i istoričarki koji potpuno drugačije... Ti si, na primjer, govorio si na jednoj... Recimo, ona je... Posljednja njena velika ta knjiga je ova dominantna i neželjena elita. Vrlo znači. Da. I onda si ti si između nekoliko promocija, da, ti si govorio u Novom Sadu, video si da se uvek tu okupljalo ono najbolji ljudi za stolom, a publik je uvek bilo kao da dolazi, ne znam šta, kako uvek da bilo. I po ostalim bivšim jugoslovenskim centrima su promocije. Da, u Zagrebu puna sala, u Novom Sadu puna sala, ne znam, u Pančevu, tako da ja sam imao nekako tu zadovoljstvo da budem neki vođa toga projekta i onda sam to onda ja nekako, kako da kažem, radio na toj, ali ona je tada imala, radio na promociji knjige i na organizaciji, bila velika promocija ovde u Beogradu, u Borkinom centru. I hoću da kažem da je, kako se zove, ona to pisala u 82 godine imala. Mislim, kad je završila, pisala je ranije više godina pre toga. Ali kad je na sve te promocije išla na kojoj si bio i ti, video si je kakva je bila vitalna. Bila je vitalna do nekoliko meseci pred smrt, verovatno je njeno posljednje javno obraćanje bilo. Bila je gost u Crvenom kartonu. Došla je duše, malo je pomagao Zoran Vuletić, ali došla je, tada je već ima 89 godine. Da. I došla je i to je gledano strahovito ta emisija i ljudi ne mogu da nahvale. Da, mene je bilo stid, 20 godina sam mlađi od nje, ta elokvencija, ta lucidnost, to odsustvo netrpeljivosti, ta analitičnost. Mislim da srećni su ljudi koje drži glava do kraja života. Naravno i zdravlje drugo je dobro, ali i glava je mnogo važna. Ne, nju je stvarno glava služila, a protiv slabosti se borila do posljednje dahe. Do nekoliko dana pred smrti. Apsolutno. Reću ti, recimo, evo jedan isto tako, sad ne znam, postoje sad ove teorije o starosti, o starim ljudima, tako moramo vrlo obazrivo govoriti. Možda ja nemam neki sad, nisam ni gradio adekvatan rečnik, ali spomenut ću Boru Ćosića, koji ima godina, isto 92, recimo. Da. Koji sada piše kao mladić. On piše čisto, kako da kažem,
ti si recimo neka vrsta te isto tako ove literature Parić. Ono, ne govorim ja kao literatura, nego u smislu lakoće pisanja i stila. Ti pišeš lako, kao bistra voda. Nije, piše. To izgleda lako, pišem teško. Vjerojatno i Bora piše. Pa pišem i ja teško, ja pišem, porađam se po 7 dana, nešto pod 3 šajke. To je Andrić govorio. Knjige koje se lako čitaju, teško se piše. Eto, hoću kažem, on piše, znači, dobro, mudro piše. Evo, recimo, pre dve subote je u Politici, malo za sve iznenađenje, vjerojatno i za tebe i za mene, malo, kojega, da je baš dao Politici, ali... Eto, sad Politika se javila, da, i tako. Predugačka se zove pesma, cela strana subotnjeg dodatka Politike. Neka vrsta nekog lamenta, neću kažem nad Beogradom, ali o životu imam. To moram naći jer sam prestao da kupujem Politiku, jer ponekad treba, ponekad se isplati kupiti. To moram obavezno naći, možda ima negdje na internetu. Da. To je recimo on je bio tu sada baš ovoga, negde sredinom juna na Krokodilu. Ja Krokodil taj isto nešto nisam ranije nešto gotivio, što bi rekla deca, ali sad sam video sam bio... A tu bude vrlo interesantno. Vidim da sam bio pogrešan. Neobičan je naslov Krokodil. Pa je neobičan i odlično što je neobičan. I sad je, što bi se reklo, žao mi je što sam tako nekako mislio onako, kako da kažem, malo oholo o tome, ne, ali sad sam video da je to... Dobro skovana stvar, da dobro vođena stvar i da... Fini gosti uvijek i odavde. Gosti u kvalitetnih ima, internacionalno. Znaš što ti njega, ovoga, taj baš i Krokodil, na primjer. Ima ovdje, nije sve zamrlo, nije sve ubijeno. Vidi se da, znači, ima tu, ono, pojavi se, ti začudiš se, op, ima krokodil. Začudiš se, ima ne. To neka bude zaključna misla od današnje emisije. S tobom mi se mogu satima pričati, jer znaš svašta i vidio si svašta, ali vremena mi je isteklo. Rade, hvala ti za gostovanje. Hvala tebi za poziv.